vam zadatak da vas zabavimo, razonodimo, pomalo nasmejemo i dajemo vam istinu. Zvezda Granda specijal. Da, zvučite kako jednostavno. Naravno da to neće biti toliko lako bez naših današnjih sjajnih gostiju koji obećavaju dobar provod. Da, ja sam se nekako navikla da nedeljom uljuljkano i ušuškano uživam sa vama, a sa svojim kolegama, tako da se slažem sa svime što su rekli. Danas nas očekuju fantastični gosti, bit će tu jedna ekipa pa druga ekipa, zato budite uz Zvezde Granda specijal. A sada naša draga Sanja Kužat. Naravno i ove nedelje sa nama u specijalu naši verni prijatelji i evo da počnemo redom. Dakle, Vitalis Ovenogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu su i goji sokovi 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera. Napravljeni su od domaćeg voća, poput jabuke, breskve, maline i višnje uz goji bobice. Budi prirodni. Dan budi srećan goji. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore, sve to, dakle, uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. I Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reuma, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Dakle, uz naše današnje centralne goste i ove nedelje ugostit ćemo Zvezde Granda koje su zaslužili da danas kažu nešto o sebi, a vi budite sa nama da biste ih što bolje upoznali. Dobrodošli u Zvezde Granda specijal. Videli ste reklamni blok, a pravi je trenutak da predstavimo i naše divne današnje gošće i gosta. Tako ispalo nekako. Siniša, izvoli. A, prebacuješ lopticu. Video si ti ovde dve loptice, pa onda odmah. E, ovako, pored mene je Aleksandra Tadić-Cipka. Onda tu je Katarina Živković. Dobar dan svima. Izvoli, Sanja, prebacujem za lopticu. Da, devojke, dobar dan, dobrodošle. Evo, idemo u nastavku. Aleksandra Aca Sofronijević sa nama i to sa sjajnim razlogom. Danas se družimo i pričamo, naravno, uvijek u muzici, jel' tako? Tako je, da. Dobar dan svima. Tako je, ali... Hoćeš ti svoje dane? Hoće on možda svoje dane? To sam htjela da kažem, da. Biće mi čast i zadovoljstvo da predstavimo moje dve divne i drage koleginice koje divno pevaju, Milena Tanasković i Dragana Aleksić. Milena Tanasković poznatija kao Mima, jel' tako? Da. Mima. Yes, da. Zdravo ljudi. Zdravo, Vesna. E ovako, danas ćemo čuti neke novitete. Aleksandre, ajde ono što je najsvežije i što treba da se desi, a to je šta? Evo, mi se uveliko pripremamo za naš nastup za takmičenje za pesme Eurovizije. Uvežbavamo našu koreografiju. Imamo odličan nastup. To nam je pomogla da ostvarimo Jovana Ikonić, naš koreograf. Vežbamo i nekako je došao trenutak da se predstavimo u nekom najbolje mogućem svetlu i da od te Beovizije, da kažem kako se nekad zvala, tako sada je to takmičenje za pesme Eurovizije, nastavimo dalje u nekom našem načinu predstavljanja i da pravimo neku našu muziku. Konačno je došao red da se bavimo time stalno, sve više i više i više. Izvini. Svi smo krenuli. Da, svi smo skočili, ja nekako onako najde na bezobrazluk na godine da uvotim. Da li si ti, Aco, dokaz da nikad nije kasno da se čovjek prijavi za Euroviziju? Tako je, to je dokaz. To je to. To je dokaz. I ti si ostvario svoju dečiju želju. Pa jesam, treba da se takmičimo, znači, ja sam od uvek to želeo, nego nikad nije bilo vremena. Ali je bilo nikad nije kasno. A da, i nikad nije kasno. I mislim da ponosan sam na pesmu koju smo napravili zajedno. Pesma ima jednu jako lepu, odličnu poruku, malo je filozofski tekst i aranžman je baš kako treba, onako kako mi mislimo da treba da se predstavimo na takvom takmičenju. A iako Anđele moj, iako slučajno pobedimo, pa možda ako pobedimo, imat ćemo s time da se predstavimo svakako. Znam, zvao si nas, idemo za Italiju, Sanji, imamo neke obaveze oko Granda, ali ćemo gledati da dođemo. E, tako je. A mi koji nismo, Vesna, pozvani, mi ćemo doći. Tako je. Samo da objasnimo gledalcima da postoje dve polufinalne večeri i jedna finalna. Aleksandra Sofronijević sa svojim sjajnim bendom nastupa. Mi smo 4. marta. 4. marta. Glasite za nas svakako i verujem da... Redni broj. Još uvek ne znam. Još uvek ne znaš, dobro. Nadam se da ćemo se plasirati u finale, pa onda u finalu je sve moguće. Joj, Sofro, najgore je kad ne znaš koji si broj.
Pa, sad znači. Može, može taj aplauz, bravo. Može, slobodno. Bravo, gospođo, ceni. Orkestar Aleksandra Sofronijevića zapravo broji veliki broj članova. Da, nas je 13 u timu, ali smo nekako... Imaš koliko pevača? Imamo 4 muška vokala i 2 ženska, ali nekako smo sada morali da po tim standardima da bude nas samo 6 na sceni, pa smo jedva se dogovorili ko će šta, kako će da se predstavimo, tako da neke sledeće put će ići drugi deo tima i to je to. Tako je, Novaka smo čuli u Jabukama, tako je. A dve divne dame, mogu da uzme malo da pozem mikrofon od tebe, u pesmi Anđele moj. Pa šta kažete vas dve? Jel to vaša šoljica čaja? Jel Eurovizija i vaša želja? Pa naravno, kako ne. Taj žanr je nekako nešto što nam najviše leži, tako da nam je to još draže bilo kada smo čule pesmu. Aha. A Mina ima dve čerke, malo pre mi reče, jedno od 3 pa jedno od godinu. Kako ti stižeš? Ljubih mama sa dve devojčice male, da stigneš i da sa ovim poznatim trenerom muzičkim, koji ne dozvoljava da se slobodno diše, stalno vežba. Kako stižeš? Veoma je teško i veoma je naporno, stvarno, ali imam pomoć svoje majke, svekrve, tetke, svi su tu, svi uskaču od supruga i tako to. A, znači može da se stigne i da stigne. Dragana je mama. Za sad može. Koliko je tvoje dete? Dragana je mama. Moja devojčica ove godine puni 10. E, dobro, ona je malkice starija. Ona je malo veća. Bojere, ja mislim da su naši gledalci navikli na dobru muziku i da odmah startujemo tako, jer je nedelja popodne. I jer možemo... to Anđele, šta sad? Šta slušamo sad? Hoćemo onda idemo da krenemo od Eurovizijske. Kreće Eurovizija. Sofro, tebi je tu harmonika, da vidim gde, ali neka nova, drugačija. Jel sve saradnike spomenuo? Jel postoje neka imena koja bi volao da istakneš, evo, pred samo Pa moram da kažem da je tekst napisala Mirna Košanin, naš saradnik iza studio Tona. Muziku smo radili Nikola Labović, ja i Mirna Košanin. Pesmu smo uživo snimili, što je jako važno da se kaže i jako, jako dobro zvuči kako su nas mnogi kolege ocenili čak iz Evrope, iz Amerike. Tako da ja dočekam da se to emituje i da uradimo tu koreografiju kako smo zamislili. Pa da, posle toliko godina rada i dokazivanja, ja sam sigurna da je ovo pravo vreme da narod uopšte ne sumnja u ono što ste vi uradili i sad samo da to dođe do publike i da mi to nagrade ukoliko to bude bio njihov izbor. Mi smo jako strpljivi i vredni i mi ćemo, ovo je samo tek početak nekog našeg autorskog rada i drago mi je što konačno imamo svoj studiju u kojem možemo stalno da se bavimo i da smišljamo neke nove note i da pravimo našu muziku. Tako da je samo početak. Znači da vas ima manje na terenu, što ja mislim da ljudi takođe ne vole jer vas traže i žele. Ja sam rešio da nekako... Da budete baš vi uz njihova slavlja. On ima 2 tima. Pa evo neka objasni. Jednostavno je moguće da ne može sve da se stigne i onda sam ja čusto rešio da u tim mesecima, januar, februar, mart, april, da malo smanjimo posao, da se više bavimo stvaralačkim radom, a onda od maja do decembra ko preživi, preživi. Tako je. Čekaj, njemu će se pridružiti osim Mime i Gage. Sa nama su na sceni još Mirko Matović flauta i Nenad Gvozdenović gitara. Nikola Labović je opravdano odsutan u Kraljevu, ali on će biti s nama na sceni, tako da biće ovo jedna lepa pesma i jedno lepo predstavljanje ovog orkestra. Čućemo i Cipku i Kaću, ne bih da zapostavim naše divne goste sa kojima ćemo puno dovoljte pričati. Izvolite. Neka goli nedelja na prvoj. Ustane mi žena, ne čuje zvon.
U galami poznat smeh, tu na metak sediš nje, dok te čuva njena ruka, meni prošlost šamar lupa. Eh, da mogu jutra stara, da mi svanu ovog dana, ne bi nikad ono ne, ne bi čuo od mene. Boga život skupa kazna, imam sve, al duša mi je prazna. Nigde nisam našla dom, svima glumim sreću, a živim bol. Boga život skupa kazna, imam sve, al duša mi je prazna. Nigde nisam našla dom, svima glumim sreću, a živim bol. Čutim koliko me boli i koga sada krivim, u ogledalu krivca vidim. Eh, da mogu jutra stara, da mi svanu ovog dana, ne bi nikad ono ne, ne bi čuo od mene. Još je u meni, a znam da me sa drugom
častim skupo je. Kada s drugom spava, nek mu glava pukne kao moje, srce tugom ranjeno. Šećera i vode mnogima treba kada su poslušali i pogledali ovu pesmu. A Cipka, ovo nam nešto poznato. Šta je ovo? Pa, ovo je obrada već postojeće pesme Oglas, koju inače peva Ella B, a ja sam uradila cover, onako akustična verzija je u pitanju. Vidim, publika reaguje, neko na pesmu, neko na gornji deo, neko na donji, ali bitno za da reaguju. Za svakog po nešto. Za svakog po nešto. E, to je bitno. Idemo jedan aplauz i prelazimo na boju koji vam predstavlja naše zvezde Granda. Jes, Siniša, sinoć su oni imali prilike da nastupaju u emisiji Zvezda Granda. Evo danas uživo ovde da ih malo bolje, što se kaže, osmotrimo, pogledamo, da vidimo ko su oni, da čujemo neku reč. Evo za početak predstavljam Aleksandar Damjanović. Pozdravite ga. Momak koji... Dobar dan. Dobar dan, imaš 23 godine. Tako je. Dolaziš nam iz... Iz Sala Kovačevac, pored Mladenovca. Pored Mladenovca. Tako u je. U timu CEC. Da. Kako si? Pa fino. Fino vam je ovde, iskreno. Lepo. Jesu bile fine reakcije sinoć posle emisije? Jesu. Uglavnom pozitivni komentari. Koliko si imao glasova, beše? Šest. Šest. Hoćeš opsku? Šta piše, viš da ko konoba, ovde zabeležim, ovde šta treba. Može cezar salat. Šta je tvoja muzika? Toni, Cetinski, Toše ili šta već? Uglavnom pop. Pop muzika? Da. Jesi se bavio već pevanjem ranije? Jesam, završio sam nižu muzičku školu u Oce harmonika. Dobro. I solo pevanje. Znači možeš kod Sofronijevića da budeš... Mogu kod Sofre na časove. Može na časove. Dobro, saradnja sa CES-om, dobra? Perfektno. Simpatičan si i lepo se reagovalo publika na tebe. I samo napred. Hvala puno. Idemo dalje. Merijema Alihodžić. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Devojčic, maloletna. Treba mi potvrda da pričam sa njom, zato što 16 godina. Jeste. Je to drugi srednje, prvi srednje? Drugi srednje, jeste. Dobro, ti si u timu kod Marije Šerifović. Tako je. I ti putuješ od Splita do Beograda i unazad. Koja je muzika tvoja, Merijema, s obzirom da si mlada, tek si ušla u taj svet? Pop. Pop muzika. Da. Sebe vidiš u tome, je li tako? Naravno. Ko te prijavio za ovo takmičenje? Pa sama ja. Sama? Jeste. Jesi imala strah malo, tremu, frku neku? Pa nisam, zato što sam se ja već ovdje takmičila nekim novim klincima. Koliko si imala beše godina? 10 u prvoj sezoni. Ti već imaš 6 godina radnog staža, uslovno rečeno. Dobro, dolaziš nam iz? Sarajeva. Sarajevo. Tako. Dobro, šta kažu Sarajlije? Jel se nadaju, jel te pozdravljaju? Pozitivno su stvarno svi komentari, jako im hvala na tome. Ja se nadam da ću opravdati to njihovo očekivanje. Dobro, ti ćeš nam sad malo kasnije pevati baš ovu pesmu za koju nisi bila ni planirana kada je nastala. Mislim, pre 30 nešto godine je nastala pesma, tako da, dobro. Želimo ti svako dobro. Hvala. Nek ti bude sreća. Idemo dalje, da pozdravimo našu sledeću takmičarku, Tamara Vujačić. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Dobar dan, moje poštovanje svima u studiju i naravno gledalcima kraj malih ekrana. Tamara ima 19 godina. Tako je. U timu je kod Cece. Jeste. Dolazi nam iz? Iz Podgorice. Tamara, Crna Gora. Crna Gora. Međutim, Tamara sa 19 godina već ima iskustva. Što se kaže? Tako je. Pevačkog iskustva i to ne na maloj sceni, je li tako? Jeste. Ja sam 2019. godine predstavljala Crnu Goru na Euroviziji sa grupom D-Mol.
tako da to je jedno možeš iskustvo da preneseš, koje... da preneseš ovome našem divnom maci kakve je to iskustvo kad si na Euroviziji. Mogu, naravno, kad se završe emisija, šta god vas zanima da me pitate. Hvala. Ona je bila već na Euroviziji pre, koliko, 3 godine, tako? Da, 2019. godine. Tako da može... Predstavljala je Crnu Goru, a sad predstavlja Zvezde Granda. Znači, ide prvo Eurovizija, pa tek posle Master. Tamara, ti si dakle sa Cecom, ti si pevala nešto Goca Tržan, šta još? Jeste, Vadi se na moje ludilo, a prva pjesma je bila Karolina Gočeva, Više se ne vraćaš. Ne, vraćam se, hvala Bogu. Nego kaži mi u čemu su, šta je to tvoje, mislim, u čemu se radi? E pa hvala što ste me pitali. Ovom prilikom želim da pozdravim mog stilistu, dobre, Lazara Ilića, koji je svaki put zadužen za moj izgled. I mnogo mu hvala. Mislim da uvijek pogodi pravu stvar. Ako si ti zadovoljna i mi smiješ više. Svako dobro. Hvala. Hvala. Edi Sagić, pozdravite ovog isto mladića. Dobar dan. Koji ima 21 godinu, nalazi se u timu kod Milija, je li tako? A dolaziš nam iz... Iz Rožaja. Iz Rožaja. Ima li sneg u Rožajama? Pa ima, sigurno. Ima, dobro. Edise, 21 godina, ti vodiš ovo nešto što je Merlin ili koja muzika? Šta tebe negdje karakteriše? Pa uglavnom je to neki pop, pa može i folk, tako da šetam po stilovima, ali ono... A gde sebe najviše nekako osjećaš pronalazi? Više u popu, a? Da, pa tako. U popu, dobro. I ti si već pevao, imaš neke nastupe ranije. Da, ja sam inače završio srednju muzičku školu, solo pjevanje. Pjevam od svoje 9. te godine na dječjim festivalima, tako da mi nije prvo takmičenje. Rođendanima, žurkama, proslavama, ispraćajima, dočecima. Sad to manje, ali imam svirke. Imam svirke. Dobro, kakva je saradnja sa Milijem? Pa super, uglavnom meni prija pozitive i ta. Dobro, osmeh na licu, to je ono što te karakteriš. Upravo tako. Hvala ti, jedi se najviše. E, sad idemo dalje. Teodora Marković, pozdravite ovu divnu mladu damu. Punoletna je, ima 18 godina, koliko ja znam. Legalno. Da. I kažu Teodora da ako ne daj Bože ne bi se snašla u muzici, u voditeljstvu ili u čitanju ili u glasu bi se sigurno snašla. To su mi rekli. Slažem se. To je ta neka zvonka boja glasa. Viki, Violeta Viki Miljković, tvoj mentor, kakva je saradnja? Odlično. Odlično. Odlično, da. Dobro, ti se baviš čime da ideš u školu još? Idem u školu. Koji si razred? Četvrti. Koja škola? Gimnazija Stevanja Koveljević, u Vlasotincu. E, pa to sam teo te pitam, odakle nam, dakle, Vlasotinca. Iz Vlasotinca, ali živim u Nišu, tako da. Ali živiš u Nišu. Dobro, znači pozdrav za Vlasotinca, tako? Dobro, vidim da je bilo dugme u pitanju verzije Jelana Tomaševića iz onog serijala Zvezde pevaju zvezde. Je li to muzika koja tebe karakteriše? Da, apsolutno da. Voliš bordo boju? Volim. Dobro, dečko neki? Ima. Nećemo sad ništa. Pozdravite našu Teodoru i dolazimo do još jednog našeg kandidata, Željko Đukanović u pitanju. Ima 25 godina, u timu je kod Svetlana Ražnatović. Dolazi nam iz... Iz Lešnice kod Loznice. Lešnica kod Loznice. Tako je. Lepa igra, ne može da se vežba, onako, Lešnica kod Loznice. Da, brže ide. Kao brzalica. Kao brzalica. Željko, kako si ti prijavio za Zvezda Grada? Ja sam se prijavio... online kao i svi moji drugari ovde. Ovo je treći put da sam se prijavio. Znamo te od ranije, a? Ne, nisam nikada bio. Pa to kažem, znamo te iz prijava od ranije. Da, znate me iz prijava. Prvi put sam bio u Novom Sadu na audiciji. Live audicija je bila u pitanju, drugi put je bila online i sad treći put je također bila online audicija. Treći. Tako je. Dobro, saradnje sa Cecom, kakva je? Odlično. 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 Prava je privilegija biti u timu kod Cece. Evo, mala Tamara dobacuje najbolja, dobro. Kaži mi, čola i ta muzika, je to nešto što bi bilo tvoj neki fah ili možda budi nešto drugo? Sada u narodnom krugu će biti nešto drugo. Malo drugačiji žanr, s obzirom da kao i svi moji drugari također radim svirke, mogu da kažem da mogu i u drugim žanrovima da se na neki način pokažem, tako da u nastavku takmičenja verovatno će biti prilike da se probam i u nekim drugim žanrovima. Lepo. Ovdje nas očekuje još jedna šestorica s kojom će Sanja malo kasnije da porazgovara, ali pozivam da se i oni pridruže na sceni, a vi sad krećete kao prva grupa koja će pevati pesme od Sinoć i Čolu i Bijelo dugme i Merline i Gocu Tržan i Viktoriju i Toni Cetinskog. Ajmo Željko na scenu, ajmo i vi ostali, pridružite se vašim drugarima da čujemo prvi splet takmičara koji su prošli sinoć emisiji Zvezde Granda. Muzika.
jesam ja ovo sam. Tu nisam bio često, u prvom redu ti, u tjesnoj kaljini, moram te noćas gledati. Bilo bi lošije, ej, da vide komšije, šta bi ti kazali i kad bi saznali. Ja bi te ukrao, ja bi te ubrao, ubrao ja cvjetne moje. Mjerkam te, mjerkam, poslije svirke čekam u garderobi, pa u moje sobi možda će biti, možda biti neće, ej, da je sreće, ej, da smo zajedno. Hej, da smo zajedno. Luda noć, ti si momak na lošem glasu, o gradu ko sam ja. Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi. A mene traže, poruče već. A mene traže, šta će tata reć. Ne, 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 bitanga i princeza bar. I princeza i svih drugih prevorenih žena i mene. Rekao si mi da ćeš otić, otić iz ovog smešnog grada. I sad me pusti da spavam. Na lošem glasom rado ko sam ja. Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi. A mene traže, ponoć je već. A mene traže, šta će tata reć. Ne, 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 bitanga i princeza pa. Zolete sati na krilima sna, ona stidna ne da tijelo mojim vrlim ustama. Njena mala podstanarska onu predraža, hej kako me ljubi kao da se poraža. I neke drage slike ovdje započinju ples, na usnama mi pjesma, a u srcu zemlju trec. Hajde ženo, ja sam ovdje sasvim slučajno, malo muške sujete, malo što je dosadno. Hey!
čini mi pravu stvar, pusti nego staro stvar, što na nju me posjeća, da se bolje osjećam. Učini mi pravu stvar, pusti nego staro stvar, što na nju me posjeća, da se bolje osjećam. Neke drage slike opet započinju ples, na ustama mi pjesma, a u srcu zemljotres. I hajde ženo, ja sam ovdje sasvim slučajno, malo muške sujete, malo što je dosadno. Učini mi pravu stvar, pusti neku staru stvar, što na nju me posjeća, da se bolje osjećam. Učini mi pravu stvar, pusti neku staru stvar, što na nju me posjeća, da se bolje osjećam. Navikla sam ja pričaš tako da te ne razume, da ćutiš kad mi kao vazduh fali barem jedna reč. Navikla sam ja da posoliš kad treba da se sladi, sreća nam je umrla od gladi, viđeno se već. Vadi se na moje ludilo, što te dovelo, to te ubilo. Vadi se, ma takav ti je ko, budi nekoj nov, tu si bio, šta si bio. Samo ljubav i ja da se pomirimo, sad se ne znamo i ne govorimo. Nemaš ti me za stil, nemam volje ni da budem verna ni da prevari. Samo ljubav i ja da se pomirimo, sad se ne znamo i ne govorimo. Nemoš ti me se s tim, veruj, volela bih da bar imam šta da pokvarim. Oh yeah. Samo ljubav i ja se pomirimo, sad se ne znamo i ne govorimo. Nemoš ti me se stid, nemam volje ni da budem vera ni da prevari. Samo ljubav i ja da se pomirimo, sad se ne znamo i ne govorimo. Nemoš ti me se stid, veruj, volela bih da bar imam šta da pokvarim. Ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pjesme žalosne, naše su pesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati,
nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ovo moja djevojka. Hej, a koji si ti? I otkud ona tebe zna? Vidim, sprema se lom. Zlomit ću te ako si s njom. Ne, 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 nećeš, gledam taj film. Kad ti opis promijenim. Lagala nas mala, prešla ko budale. Igrala je igru, sa njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale. Igrala je igru, sa njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Bilo je ovo uopšte ludilo, kao što ste mogli da vidite. A sada idemo na našu lutajuću kameru. Zoran Kuzmanović Munja je najveći profiter ovih poslednjih 30 godina, jer kakav smo život živeli, mogli smo samo da se slikamo. Telefoni su nam sad kao komšiluk, čim ih upališ sve znaš o gorućim problemima u društvu. Jeste, gorući problem je koga je Dalila sinoć opalila. Što li se ceca ovoliko smeje? Pa mora kad se gazda šali. Kako se bre šali kad je mrtav ozbiljan? Pa vidiš da nosi šalu. Veličković Minić bi bilo najadekvatnije. Snežo, ne ometa, imamo važna posla, kontrola rada pojedinih organa. Ništa nisi slagao, organi su organi. I posle neka neko kaže da mu nije omiljena boja, karirana je. E, vidi ga ovaj Sale, party breaker, ko da je Cane, a ne Sale. Alo, Beograd na vodi, pa šta je ovo, dadoh tolike pare, a pukli mi cev u stanu. Pa gospođo, to je stan u Beogradu na vodi, trebalo bi da se radujete što konačno imate uslugu u skladu sa imenom. Eh, lepo je meni Taški govorio, kupimo stanove na Neymaru, sad bih imala poznate futbolere za komšije. Jao, brate, Đorđe opet napravio saobraćeni prekršaj. Pa, mislim da bi šokantnija vez bila da ga nije napravio. Šta li mu je toliko zanimljivo je? Ma, Mara opet pokazuje svoje plesne sposobnosti. Lokica so teškata, pokretnata, manata. Što bre, da idemo okolo je? U, samo da Vesić nije raskopao studio je. Mili, uz koju pesmu se najbolje konzumira KMO hrana je? Pod Zorice Marković, otruve, otruve moj. E, Sale, kad si se tako opustio, ajmo malo želje, čestitke i pozdravi. I svim građanima srećno uvođenje novih mera kriznog štaba uz pesmu Ane Bekute. Sobe mi se ruke krsti. A šta to radiš, Maro? Nešto si izgubila? Šta je bilo? Ništa. Tek će biti. Iako se stalno šalimo na njihov račun, mi ih mnogo, mnogo volimo. Mogu samo da zamislim kako bi tek bilo da ih mrzimo. Da, muzike nikada dosta kada su Zvezde Grand Special u pitanju. Pored mene Teodora, zdravo.
Zdravo. Jesi mi dobro? Odlično. Kakve su reakcije? Prošle nedelje si ovde nam premijerno otpevala novu pesmu, pa kakve su reakcije publike? Pa moram da priznam da su jako pozitivni komentari, da se pesma lepo zavrtela, pa sad vreme je potrebno da vidimo u kom smeru to ide, naravno. U kom smeru, je li tako? Tako je. Ajde da čujemo još jednom tu pesmu koja se zove kako? Sve je lako kad si mlad. Sve je lako kad si mlad i Teodora, samo za vas. Mi se čude ne dešavaju, baš dugo usno mi se nikome ne nadaju. Od kad nema te, svega imam samo ljubav mi nedostaje. Tuga dostaje, sve je lako kad si mlad. Zdravo ti je telo, srce ti je celo, volela sam ovaj grad. A s tobom mi presa. Pijani zora, nije bravura, tebi što si bio kad vratiti se jednom mora. Nego pesma se zove Sve je lako kad si mlad, Siniša. Ti si otpeva ove poslednje stihove, ali pesma se zove Sve je lako kad si mlad. Jer to Sanja Kužet priča. A, Sanja! Izvoli, pa ja te osjećam, znam da ćeš da mi daš reč i ovo mi je odličan uvod za priču sa Kaćom. Kaća, koliko ima istine u ovim stihovima? Koliko se ti pronalaziš u pesmama koje otpevaš? Pa, sve je lako kad si mlad. Naravno, da se pronalazim zato što sam mlada i sve je lako i lepo. I sve ti je lakše sada nego pre, na primer, koliko godina kada si započinjala. Kad sam bila mlađa, jel? A čekaj, na šta to misliš sve? Pa, kad, sve, evo, mogu da krenem pa, redom. Baviti se ovim poslom, pod broj 1. Kojim? Pa, pevanjem. Dobro, dalje. Nemoj samo da nas tučeš, Siniša. Neću, kako pa si kaže, se sve je lakše. Nositi se sa ulogom žene u društvu. Da. Da li je sada lakše ili je bilo lakše kada je bila mlađa? Mnogo tu ima tema, Siniša, koja bi otvorila. I ne škripi da... kao nekada. Ma kako, šta pričaš ti, pogledaj. Ja mislim da je jedan od retkih primera. Ja ću da te branim, da, pusti mene. Ali stvarno si jedan od retkih primera koji posle toliko godina poslom izgleda sve bolje i bolje. Znači, to je nešto hvala što je očigledno. Bravo, Kaća! Hvala vam puno. Ali, to sam htjela da kažem, hvala. Ništa ne pada sa neba. Kaća je neko ko zaista vodi zdrav život. Možemo neku tvoju rutinu dnevno da čujemo, da bi rezultat bio ovakav?
Pa ustanem. Evo, na primjer, ustanem i ne odustanem. Evo, na primjer, pre emisije sam trenirala, tako da bukvalno me ništa ne mrzi, vodim računa ishrani i tako. Okružena sam finim ljudima, radim posao koji volim, tači, radujem se životu. Mada kažu, nije bitno šta jedeš, već je bitno šta tebe jede. E, za sada mene ne jede ništa. Neko te jede. Mene ne jede ništa. Ništa? Ništa. Bravo, da, znači zdrava. Da, tako. Hvala je. Hvala dragom. Zdrava, prava, srećna, to je recept za uspeh. Za uspeh. Neka bude tako. Kaća, imaš i ambicije, evo Sofra je recimo neko ko je završio muzičku akademiju, bavi se muzikom ozbiljno i krenuje odlučio se na korak kao što je izbor za pesmu Euroviziji. Imaš i možda takvih ambicija? Nemam trenutno. Ne, trenutno. Ne. Trenutno ne. Međutim, ili ne dosta znači... ti je takmičenje od Zvezda Granda? Ma nije, nije mi dosta. Ne, mislim, ja volim takmičenje, stvarno. Možda kada bi naišla stvarno neka pesma da ja znam da je to to. Evo, ako želiš neku dobru pesmu, a studio imaju, kažu, riznicu. Da, bila je kod nas gost, popila je kafiću za sada, aha, pa da. Bit će bolje zdravlja nešto iza nju, možda čak i za sledeći Eurosong, zašto da ne? Da, ja obožavam Sofrin studio, obožavam kako Sofra radi. Jedan od naših najboljih muzičara i s obzirom da sam u potrazi za nekom bržom pesmom, molim te. Ja bih hvala da se angažuješ. Od večera se već angažuje. Hvala ti. Ideš ti, Vesta. Ali umeđu vremenu Kaća snima kavere. To je da, snimila itekako, sam, da. Itekako popularno. Objasni nam, sa tim snimkom dobijaš na nekoj pauzi između svoje pesme, je li tako? Da Sanja, ostaneš da. U žiži dok se recimo ne desi neka pesma iz Sofrinog studija ili odakle već. To je mnogo lepo i popularno. Da, zato što ja sam otpevala, tačnije prepevala pesme koje lično volim. Pesmu Sijana Sakića Nije moje srce ludo, zatim Vesna Zmijanac, Nikome nisam ni majka ni žena. Jo, kakva je to pesma! Bravo! Da. Ozbiljan tekst. Da, ali moram da kažem da nam je ovde bolji aplauz nego kod Sanje Marinković, je li tako? Da. Imate publiku, zato je aplauz bolji jači. Da. Tako da treba da izađe još jedna obrada i to je stvarno super stvar i uživam u tome, eto, dok se ne objavi nova pesma, ja sam tu da gostujem kod vas, da promovišem svoje pesme, da promovišem kavere i tako. Pa si napravila dobar izbor kavera, šta ti je rekla tvoja publika, verotno ti piše preko... Pa, znaš šta, skoro sam ja to objavila, mislim, to su pesme koje ja privatno volim i koje su stvarno popularne. Jasno. I još jedna pesma, treća pesma koja se zove Taktika, koja je sada jako popularna. Takođe sam Popularna je taktika ili je popularna pesma? Ako mene lično pitaš, moje mišljenje je da je popularna pesma. Taktika nikada nije dobra. Dobro. Baš što se tiče nekih iskrenih međuljudskih odnosa, ali nećemo o tome sada. E, ali stvarno si se promenila. Moram da te pohvalim. Stvarno, postala si... Ti mene, Vesna, uvek hvališ. Pa nije, to je istina. Nisam, što sam rekla, trud i radi za tvog izgleda i pevanje i svega, nego prosto si nekako dobila i na samopouzdanju i imaš stav jasan, ne vređajući nikog. Nekako baš mi se dopadaš. Hvala i ti meni. Šta da radim kad je tako? Hvala i ti meni. Gledala sam emisiju, tačnije prošle emisije gde sam gostovala, gde si me isto tako pohvalila, gde si pričala o takmičenju, kada sam dolazila autobusom, kako sam se tako je, da. I veruj mi, kada sam gledala tu emisiju, ja sam se rasplakala, mislim, dobro, ja jesam emotivna, ali tvoje reči su me nekako, baš su me pogodile. Ali to je sve istina. I hvala ti puno. Nema na čemu. I hvala ti stvarno. Nećemo sada. Nećemo sada da plačemo. Ne, ne. Ali to je nekako pouka mladim ljudima. Tačno. A kada smo kod ti kamera, evo, Cipka je obradila od LB ovu pesmu i zaista, što bi rekao narod, brzo se to primilo kod nas u publici. Pa jeste, ljudi su se podsjetili donekle na tu pesmu. Ta pesma je snimljena još 2000. godine. Ja mislim da niko ne pamti. Pa pamte neke naše generacije, da, ali ove malo mlađe, to je za njih novo i jako je lepo prošla i po tim pregledima i na TikToku čak i na svim društvenim mrežama. Onako vidim da se sluša dosta i da se ljudima sviđa. A Cipka, ti imponuje kada starije kolege kažu da si ti, uslovno rečeno, nova Vesna Zmijanac? Da pevaš tako kao
što peva Vesna Zmijanac? Pa naravno, svakako ja volim baš Vesnu da slušam i volim sve njene pesme, kao i Miru, naravno, poredam se sa njim. Zapravo, možda se napravi neka pesma, nešto što će mirisati na Vesnu Zmijanac? Naravno. Pa neka dođe uveče na kafu, jel tako? Tako ti kažeš. Može. U studio. Sanja će vrlo rade da je skuva kafa. Pa naravno. Svakako smo bili u priči, tako da ću doći obavezno da poslušam neke pesme. Ja imam jedno pitanje za ove dve divne dame, za Minu i Draganu. Znamo da se Zacu Sofronijevića priča da je jedan od najradnijih, najtalentovanijih i najstrožih šefova na estradi. Kažu da, s obzirom da ima i ovaj trenutno najkvalitetniji i najbolji studio na prostoru, da kažemo, Balkana, kako je raditi sa Acom? Gledajte slobodno mene, nemojte gledati u njega. Znači, u mene gledajte. Koliko je strog, koliko traži da se vežba, radi, ispravlja? Ili, recimo, konkretno, sad ste radili pesmu za Euroviziju. Kako nastaje ta saradnja? Ajde da ga malo opišemo iz drugog ugla. Moje poznanstvo sa Aleksandrom počinje upravo od takmičenja Zvezda Granda. Dobro. Želim da podržim sve ove mlade ljude, jer sam ja nekad sedela tu. Dobro. Na ovim stolicama istim. Da. I bilo je fenomenalno. I kako je to sa Sofronijevićem? Pa evo, mi sad uveliko spremamo koreografiju. Dobro. I ima tu još detalja na kojima mora da se obrati pažnja, ali svako ko je... Je li tačno da je baš toliko strog ili... A jeste, s razlogom. S razlogom. Da. Čovjek mora biti strog. Svaki profesor mora biti strog. Dobro, ne. Da bi student, đak, pevač bio bolji. Aha, Dragana što kaže? Pa isto, slažem se. Uvijek je tu da kaže neku dobru sugestiju, da ispravi, nebitno da li se radi o pokretu. Jel ume da bude nervozan? Pa ume, naravno, kao i svaki čovjek. Izgubi neki put onako, ali ne dere se malo. Ne, nikada. Ima toplu reč i tako dalje. Ne, pa moram da saznam, hoću iz drugog ugla, iz vizure, jer ga svi hvale, znaš, da čujemo celu priču, to mi je bitno. A ne, pričaju uzalud, koliko ste već zajedno kao orkestar sa Aleksandrom Sofronijević? Ja sam 6 godina. A Dragana? Ja sam 4 možda. Pa boga mi, staž je to ozbiljan. Da. Kako da uzmem mikrofon, samo da pitam sad Aleksandra Sofronijevića. Sofrice, jako si vredan. Jesam, kao i uvek. Spremaš pesmu za Euroviziju, nadamo se najboljem, jel tako? Spremate zajedno, orkestar Ace Sofronijevića. Uporedo emisija Nikad nije kasno. A studio radi punom parom. Ali ovih dana smo videli nešto što je sjajno, što dolazi iz tvoje kuhinje. U pitanju je General Veljko. Da, pa to je jedna pesma. Ali reći ćeš o pesmi. Čekaj, meni je nešto drugo zanimljivo. Nije tajna da si ti u vezi sa našom koleginicom Sanjom Ćulibor, koju ovom prilikom pozdravljamo puno. Sanjice, uživaš u nedeljnom popodnevu, da? Ali osim toga što je Sanja sjajan kolega, dobra drugi tvoja devojka, Sanja je pokazala i fantastičan talenat kada je u pitanju režiranje spota. Da, ona je bila, da kažem, dala ideju kako da uradim ovaj spot i režirala od početka do kraja i ona je jedan ozbiljan kreativac koji ima baš super ideje. Čeka u numeru koju ćemo... Pa jeste, i treba da bude. I treba, ja sam sve slušao i svi su, i srpski profesionalni poeti su slušali i nekako je pesma baš emotivno snimljena i otpevana, a spot je zaista dočarao sve to što smo mi hteli. Tako da smo baš ponosni na tu saradnju sa srpskim profesionalnim poetima i nekako Studio Ton kao produkcija polako ali lagano radi ozbiljne stvari i širi se u tom nekom smislu. General Veljko peva... Pevaju srpski pravoslavni poeti, jedan akapela sastav koji se bavi pevanjem srpske tradicionalne i duhovne muzike. Dobro, ali solista je Anastasija... Solista je Marko Kačarević koji peva ovu pesmu, a Anastasija Kostić je napisala tekst i muziku i ona je komšinica, da kažem, poznavala generala gospodina Veljka Radenovića, pokojnog, i on je sada bio posthumno odlikovan, tako da je ova pesma nekako došla u pravom trenutku. Ja sam prepoznao kao jednu baš dobru kvalitetnu numeru i dao sam podršku da se to snimi, da snimimo spot i da Studio Ton bude produkcijski, da uradi produkcijski celu priču od početka do kraja. A da Sanja režira. Pa Sanja režira. Tako i treba. A na kraju ćemo pogledati taj spot, pošto imamo običaj da na kraju emisije pustimo i spot. E, ovako. Ja bih molila Zvezde Granda, ajmo ovako, i vi odavde. Imaš neku ideju? Vesna, dođi ti ovde. I ja, dobro, ja slušam. I kako ja slušam? Kača, cipka, izvolite. Slušam. Šta treba? Ja treba da dođi Sofra. Vas dve, ajmo ovako, rasporedite se. Ne znam šta treba da radimo. Dođite, da. Sofrice, šta treba, dođi. Dođite. Ne znam šta radimo sad. E, sad Sofra, dođi i ti. I ja isto. Sofra, stani ovde između tvoje drugarice Vesne i tvoje saradnice. Kako hoće, ako hoće. Oni će posle, dobro. E, ovako. Ono što će posle Eurovizije biti, to će zvučati ovako, k
kada je u pitanju Aleksandar Sofronijević. 3, 4, sad! Izvoli. Dobro, da li po mladu ili da proslavimo pobedu? Nešto od ta dva. To je to. Oboje. Idemo ali, po oboje, da. Znaš šta, ja mislim da je vreme. Vesna, šta misliš? Još za malo muzike. Ja sam uvijek za muziku. Za muziku? Da. A ćemo posle, čekaj. Malo da pevamo, a onda da uvodimo još novi gostiju. Pa ja mislim da je to najbolje. Dobro. Može. A da se onda zahvalimo deliću naših gostiju koji će da odu, a da nam dođu drugi. Prvo, hvala vama troma. Bili ste divni. Hvala vama, hvala na gostoprimstvu i uvek smo doći tu za vas. Pevate uvek. Još jednom da ponovimo. 4. 4. marta glasajte za orkestar Aleksandra Sofronijevića i pesmu Anđele moj. Tako je. Hvala. Mnogo sreće, navijamo. Hvala. Da, to je bila i Aleksandra Tadić Cipka sa nama. I pevat ću vam još jednom. A Katarina Živković ostaje sa nama do kraja emisije. Ostaje još, moramo još da je pitamo. Režio, jel može muzika? Pali! Moja si karta za sreću, bez tebe živeti neću. I preko pakla do raja, idem sa tobom do kraja. Moja si karta za sreću, malena kuća u sreću. Samo me voli do neba.
kraju puta, ja bez aduta i džaba sav trud. Suze ne vrede, dodiri blede kad pao je sud. U svemu vidiš laž, jer pobija sto. U tvoje srce se uselilo, a jasno je ko dan da tuđe naslo sad pokidalo. I kajam se što nisam bar upola bila ko iz tvojih reči. I kajam se što nisam ti lomila krila pa laž da te leči. Da barem onda znam zašto poneću sram sada ko etiketu. Al kunim ti se baš kad jasno progledaš, tek tad mi ne treba. Čim se budim, ma kako da ne. Al veruješ im ti, jer pobija sto. U tvoje srce se uselilo, a jasno je ko dan da tuđe naslo sad pokidalo. I kajam se što nisam bar upola bila ko iz tvojih reči. I kajam se što nisam ti lomila krila pa laž da te leči. Da barem onda znam zašto poneću sram sada ko etiketu. Al kunem ti se baš kad jasno progledaš, tek tad mi ne treba. Progledaš, tek tad mi ne trebaš. Nastavljamo našu priču dalje. Kao što malo pre rekoše moje kolege, imamo drugi deo emisije Zvezda Granda specijal sa nešto promenjenom ekipom. Tu su i dalje Zvezde Granda, tu je dalje naša Kaća, ali dugo je dugo očekujemo. Kako da kažem? Nada Obrić! Poštovanje, Nado! Hvala ti takođe, naravno. Malo pre nego što smo se uključili program, pominjali smo ovu pesmu koju sam ja sad izgovorio, iskoristio sam je za najavu, 82. 82. da. 40 godina. Pa eto, toliko. Upravo sam htjela da ti kažem da moj kum Čedomir Ilić svira i danas bas i kaže da naveče moraju da je osviraju po 3, 4, 5 puta. Posle 40 godina. Posle 40 godina. Što znači ono što vredi je večno. I vredi za aplauz jedan veliki. Tako je, bravo. A
Nada je, Nada, dobrodošli, Nado. Hvala vam od srca svima. Hvala ti, hvala svima. Nada je 82. snimila Dugo te dugo očekujem. Dve godine kasnije rodio se naš sledeći gost. Nemanja Nikolić. Izvoli mikrofon. U cvetu mladosti. U cvetu mladosti. Dobrodošao, Nemanja. Bolje vas našao i veliki pozdrav za sve. Pesmu. Nismo te videli 100 godina i tebe smo dugo očekivali. Kako 100 godina? Pa videli smo se pre dve godine. Vidimo se privatno, ali se ne vidimo... Dobro, ako se ne vidimo na svakih 3 dana, onda vi kažete 100 godina. To je sad tako moderno. Kad si poslednji put bio u ovoj emisiji? Pre dve godine. Pa je li to pre 100 godina? Pa nije, to je pre dve godine. Ne, to je pre 100 godina, ako mene pitaš. Dobrodošao ti nama. Bolje vas našao. Pa ćemo časkati tokom emisije. Da, s obzirom da naša emisija ide jednom nedeljno, onda zaista dugo nisi bio tu. I verujem da ćeš imati lep razlog i lepe stvari da nam kažeš iz života koje su se umeđu vremenu desile. Dobro, Kaću smo zadržali i sa njom ćemo nastaviti da pričamo, ali evo Siniša ima jednu ekskluzivu. Da, ekskluziva devojka sa kojom sam bio na prijemu, sa kojom sam bio kada je otišla da je sve provere parametre da li je sposobna za operaciju. Devojka sa kojom sam bio u operacionom sali kada su je uspavali. I devojka koja danas izgleda totalno drugačije, Krstinja! Dobar dan svima. Dobar dan. Hvala Siniša što si bio moj ratni drug u teškim trenucima. Krstinja, reci ti meni ovako samo na početku, jesi ti nama dobro osjećaš? Fenomenalno. Se to vidi po meni? Vidi se po tebi i ja ću reći samo jednu stvar. Krstinja je pre 3 nedelje imala jednu jako, jako zahtevnu operaciju, liposukciju nogu, liposukciju stomaka, izgubila je, zatezala je kožu, izgubila je 88 kg i plus toga, za 3 dana je snimila novu pesmu koju ćete danas čuti premijerno. Bravo, Krle! Tako je. Bravo, hvala puno. Hvala vam svima zaista na podršci, jer u tako teškim momentima lijepa riječ je mnogo bitna i od srca želim da se zahvalim Grand produkciji i Saši Popoviću. I našem doktoru Đokoviću. Tako je, i naravno doktoru Aleksandru Đokoviću, kompletnom osoblju klinike. Zaista su brinuli o meni i minimalne bolove sam osjećala uz pomoć njihovu. Tako da od srca želim da im se zahvalim i... Ne znam. Divni su, divni. Kako su divni? Ona druga ja. Druga ja, tako je. Tako. Bravo. Je. Potpuno druga ja. Sanja. Da, oni jesu divni, ali moram da dodam da je Krstinja zaista jedan borac. I svaka ti čast. Mislim da si zaista primer jedne mlade devojke kad se nešto u životu želi, kad se donese odluka, da zaista... uz pravi tim ljudi, ali sa jakom glavom sve može da se uradi. Apsolutno, ali Sanja, dobro si rekla, sa jakim timom, jer da tih ljudi nije bilo sa mnom i uz mene, ja ne bih mogla sve ovo sama, tako da sam im zaista, zaista od srca zahvalna. Bravo, Krstinja. Bravo, Krstinja. Da, jedva čekamo da čujemo i tu pesmu, ali moramo malo vremena da posvetimo i našim takmičarima. Dakle, to je druga polovina kandidata koja se plasirala u naredni krug takmičenja. Evo jedan mlad momak pored mene, to je Mihajlo Perović. Dobro nam došao danas. Bolje vas naše, dobar dan. Sa samo 18 godina, sa sjajnom energijom u timu Milija. Kako ti se to čini? Da li ste se ti i Mili ovako prepoznali? 20 godina. 20 godina. Dobro, malo sam ti smanjila, ali u tvojim godinama to i nije tako strašno. Vi obično volite da dodate koju godinu, bar za devojke, čini mi se. Tako je. Dobro, evo sad kad smo spomenuli, kakav ti je status? Znaš da sad mnoge devojčice, devojke gledaju, pa bi volele da znaju da li si slobodan, zauzet. Nisam slobodan, zauzet sam. Evo, pozdravljam ovaj devojku ovim putem. I mi je pozdravljamo. To su neke informacije koje mi nemamo tokom vašeg takmičenja subotom kada gledamo tu emisiju, zato što tada isključivo pevate. Šta bi ti izdvojio za sebe, osim toga što si nam otkrio da si u vezi, šta bi volao da istakneš kao tvoj adut u ovom takmičenju? Pa u takmičenju pevam, radim, takmičim se, treniram i to je to. Treniraš. Znači, jedan lep, disciplinovan krug koji može da donese rezultate. Tako je. Dobro. Koliko se ti nadaš da ćeš biti uspešan u ovoj sezoni takmičenja? Tvoji ciljevi? Pa ja mislim da sam već uspešan. Za sebe to je to. Znači, sve preko toga i još veći uspeh. Bravo. I tako. Bravo. Skroman mladić, ali naravno niko nam ne može zabraniti da sanjamo i da maštamo. Evo, da pitamo koleginicu pored tebe, Aleksandru Mladenović, da li je ikada mogla da pomisli da će se naći na ovoj sceni sa Snežanom Đurišić, Anom Bekutom, između ostalog, i ispred tako eminentnog žirija? Nisam mogla da verujem, ali sam sanjala. Tako da dokaz je da trud i rad stvarno
daju rezultate i da ljudi koji to treba da prepoznaju, prepoznaće to kad tad. Tako da samo trud, rad i disciplina i nema brige. I kada si gledala tu novogodišnju emisiju i sebe na stage-u, koliko si bila ponosna na sebe? Ja sam bila u šoku. I posle pogledaš emisije, levo, posle... Snežana, pogledaš desno, Ana Bekuta. Tako je, znači to je jedna tolika privilegija i ja sam od srca zahvalna i Snežani Đurišić i gospođi Ani Bekuti, mojoj dragoj mentorki, za koju imam samo reči hvale. Ona je jedna divna žena. Čast je biti i privilegija u njenom timu. I eto, to je to. Reci nam još, pored toga što voliš da pevaš, čime se baviš u životu? Pa evo, ja sam učenik srednje medicinske škole, dr. Aleksa Savić u Prokuplju, tako da evo jedan veliki pozdrav za sve moje drugare i profesore drage. Takođe sam završila nižu muzičku školu, odsek harmonika, tako da eto, pozdravi za nižu muzičku školu u Nišu. Sjajno. Dakle, toliko toga za samo 18 godina. Tako je. Da, na odličnom si putu. Hvala. Samo napred, vežbaj i radi i tu će svakako biti rezultata. Pored tebe, evo jedna atraktivna plavuša, Matea Matković, dobro nam došla. Dakle, pozdrav svima. Da, sad te mi predstavljamo kao takmičarku Zvezda Granda, ali ti takođe imaš jednu lepu prošlost. Bila si član sastava Teška industrija, evo možda neko ko to nije do sada zapazio, možeš li da ih podsjetiš kako je to bilo sarađivati? Otpjevati najbolje jedan. Zašto da ne? Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star. Vino ne zna da smo nekad bili sretni par. Bolje biti pijan nego star. Sjajno. Da, došlo je vreme za neke nove rezove, za neke nove početke. Recimo da je ovo za tebe jedan... Nov početak. Ovo je za mene novi početak, novi pravac u kojem sam odlučila ići i što se tiče glazbe i što se tiče žanra i svega ostaloga. I ovo do sada, kako si se predstavljala, bilo je sjajno. Koliko si ti zadovoljna onim što si pružila do sada u takmičenju? Ja sam zadovoljna i više nego zadovoljna, mogu reći. Stvarno nisam očekivala ovih 6 glasova, ali da sam očekivala 5 jesam, jer su ovo vrijeme od kako sam završila fakultet, samo pjevam, trudim se, radim i nadam se da će i dalje to biti prepoznato. Da, a završila si jedan jako zanimljiv fakultet. Tvoj poziv je da budeš... Učiteljica od prvog do četvrtog, tako je. Da. Sjajno, do sada nije bilo prilike da radiš. Da li bi nekada u životu, ako se možda promene neke stvari, radila i kao učiteljica, ono zašto si se školovala? Da, naravno, sigurno da ću i raditi, ali evo, tek sam nedavno, to jest u 9. mjesecu diplomirala, tada je počeo grant, tako da posvetila sam se ovome, pa vidjet ćemo što će biti dalje. Šta za tebe predstavljaju grad Đakovo i Osijek? Đakovo je grad u kojem sam rođena, gdje je moja obitelj, a Osijek je grad isto tako, ali u mom srcu, kojeg mislim da ću najviše pamtiti, najviše se sjećati, jer tamo su bili moji studentski dani i neke najljepše uspomene su ostale tamo. Lepo. Sada gradiš nove uspomene ovde u Beogradu sa sjajnim kolegama, tako da mi ti želimo mnogo sreće. Hvala. Evo, da predstavimo i Almira Gačića, dobro nam došao. Bolje vas našao. Momak iz Kaknja, u čijem si timu, kako je to sve bilo sinoć, koliko si zadovoljan? Pa ja sam prezadovoljan, naravno, svaki put 6 glasova kad se dobije, naravno, mora se biti zadovoljan. U timu sam Snežana Đurišić i mogu reći da nisam mogao bolje dobiti. Tako je. Ali tu postoji sad jedan problem, kako dalje? Što dalje? Uvijek su bile šestice, ne treba izneveriti žirija i sebe. Pa, do mene, moram se potruditi da budem još bolji od toga što sam već bio. Osim muzike, tvoj hobi je koji? Osim muzike, sport, fudbal, eto, to je to. I pjevanje, samo pjevanje, pa posle ostalo sve. Dobro. Trenutno, da li se profesionalno baviš muzikom, da li živiš od muzike ili postoji neki drugi posao? Da, trenutno živim od muzike. Prije je bilo i nekih poslova mimo toga, ali trenutno je sad samo muzika. Dobro. Posvećen? Apsolutno. Apsolutno. Da, u sjajnu mentorku, ja verujem da će biti tu. Naravno. Sjajnih rezultata. Hvala ti. Nema na čemu. Dakle, tu je i Maja Đorđević. Trebao mi je jedan uzdah za Maju Đorđević. Ona je nekako pomamila sve uzdahe od svog prvog pojavljivanja. Dobro nam došla. Bolje vas našla i hvala puno na komplimentu. Ja se zaista da trudim da svaki put izgledam drugačije, da plenim ovom scenom i... Eto. I po komentarima žirija, ali evo i naših današnjih gostiju, rekla bih da uspevaš i tekako u tome.
E, drago mi je, zbog toga to i jeste zapravo moj cilj. Naravno, uz sve to muzika koja je prioritet, šta Maja radi osim što peva i voli atraktivno da izgleda? Pa ja sam završila medicinsku školu, međutim pevanje je ono što ja volim, u čemu se pronalazim i to je zaista moj san i ja ću se truditi da u tome uspem. Lepo. Pored toga, dolaziš nam iz kog grada? Iz Mladenovca. Iz Mladenovca. Kako reaguje tvoje okruženje na učešće? Evo, već, tu, već si prisutna par meseci u takmičenju, to nije mala stvar kada izađeš sada i prošetaš svojim gradom. Šta kažu sugrađani? Pa za sada odlično, svi reaguju odlično i meni je zapravo i malo čudno sad, ali ovo je moj san i, i ovo sam ja želela, tako da, super. Da, već znači deo snova je realizovan, da, postali su java, starim. Idemo dalje. Tako je. Mnogo sreće u takmičenju, hvala, imate vremena do narednog kruga da se pripremite sa svojim mentorima i da vredno radite, ali ovde se naš spisak za danas ne završava, sa nama je Julija Petrović, dobro vam došla. Bolje vas našla. Ti si u timu Đorđa. Tako je. Da li postoji nešto što ne znamo o Đorđu Davidu? Mislim da ne. Za njega stvarno imam samo reči hvale. Maksimalno je posvećen svima, tako da... Što se i vidi. Što se i vidi. Evo i danas kad pogledam i čujemo sve pesme koje ste vi sinoć izvodili, uglavnom su pesme pop. Možda dvoje od takmičara su pevali narodnu muziku. Dakle, nekako pop je došao na velika vrata kroz ovo takmičenje, između ostalog zahvaljujući i Đorđu, tako da njegov odabir pesama sa svojim kandidatima je više nego odličan. Naprotiv, nakon toga vaši nastupi, pesme koje ste izvodili imaju veliki broj pregleda na YouTube. Da, da. Od kad je on u žiriju, stvarno sve više i više popa, što je meni drago. Volim i narodno i pop, i eto. Da. Šta da. Julija voli da radi osim pevanja? Pa, volim da treniram. S obzirom da studiram grafički dizajn, volim sve što je vezano za umetnost. Da, zanimljiv poziv. Yes. Znači, sada si na studijama. Da li postoji šansa? Da, da, treća godina. Treća, pa dobro, odlično ti to ide. Da li vidiš sebe sutra možda u tom poslu? Pa da, volim i dizajn i pevanje. Mislim, pevanje je moja prva ljubav, tako da prvenstveno bih time htela da se bavim, ali i dizajn jako volim. Šta porodica kaže? Da oni mogu da biraju, a ne pitaju se. Samo oni pita se. Julija, šta bi više voleli da budeš? Pa oni me maksimalno podržavaju u svemu, tako da nisu se nikad mešali što se tiče toga. Sama donosim odluke i to je to. Jasno, znači ako bude neki profesionalni poziv, a sve uradimo da jednog dana budeš profesionalna pevačica, oni pa, će biti naravno, srećni. Naravno, da. Zato sam ovde. Tako je, bravo. Dobro, da li bi još voljela nešto da istakneš vezano za sebe, što možda neće imati priliku gledaoci subotom uveče da vide, evo, nedelja, danas idealno vreme da im se predstaviš? Pa, samo mogu reći da daću sve od sebe, da dam 100%, tako da iz kruga u krug napredujem, što je meni najvažnije. Najvažnije. Tako je, samo tako se može doći do rezultata. Ko od vas bude svakako najbolji, pravila su tako, doći ćete vi nama ponovo u ovu emisiju specijal, pa ćemo mi još malo da zagrebemo u vaše živote i u vašu privatnost, jer to su sve vaši budući glasači koje ne zanima isključivo vaše pevanje, već ono kako vi živite i vaš celokupan lifestyle. I za kraj jedan mladić, Lazar Mihajlović, dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Veliki pozdrav za sve gledalci i za naravno goste u studiju. Da, ti danas braniš boje narodne muzike. Uslovno rečeno. Uslovno rečeno. Da li to znači da bi se dobro snašao i da nisi u timu Dragana Stojkovića Bosanca, nego da si recimo kod Đorđa Davida i da treba da otpevaš neki drugi repertoar? Smatram da bih, mislim da to ne bi bio nekakav problem, jer ono, na svirkama i tokom live nastupa svakako da je to neizostavni deo repertoara, ali nekako se najviše pronalazim u narodnoj muzici i s obzirom to da je Boske fenomenal mentor, lako smo našli zajednički jezik. Lepo i je to čuti. I nam je neki primarni kurs delovanja. Da, odlično. Spomenuo si svirke, koliko je to zastupljeno u tvom životu godinama unazad? Pa, s obzirom to do 2013. godine nastupam u Nišu, kako privatno, tako javno, to je neizostavno deo mog života i prosto
ovaj osjećaj na nastupu je fenomenalan, publika, svakako gosti. To je nešto što nas čini ovime što jesmo. Jasno. Da li se onda može reći da si možda neka zvezda ili ajde zvezdica u svom okruženju, u gradu? Da li te ljudi prepoznaju i znaju? Pa u Nišu. Da, to i mislim, na Nišu. Da, da, uglavnom da. Prepoznaju ljudi dosta, pogotovo posle nastupa i fenomenalni su komentari, pozitivni utisci, ali idemo dalje. Napredujemo malo severnije. Dobro, da li je u zdravom telu i zdrav duh? Apsolutno. Koliko imaš apsolutno vremena da se posvetiš tim stvarima? Veliku pažnju sam obratio na to i posvetio maksimalni fokus. Zahvalio bih se gospodinu Popoviću na konstruktivnoj kritici od sinoć, tako da bit ću sve bolji i bolji. Apsolutno se slažem sa svim što je rekao i naravno sa tim da treba da napredujete i da radite na sebi. Dosta ste pričali. Idemo na muziku. Hvala. Pokažite ono što najbolje znate. Idemo redom. Dakle, Zvezde Grande. Su te sve sasvim ukle, zbog nje su ptice tuže zaspale, zbog nje su ruže rano uvele, nisu procvale. Zbog nje su laste rano otišle, zbog nje ni pekar sad ne više, dok vetar njeno ime šapuće tiho tiho sve uzdiše. Zapevajte sve one pesme stare, sad ona drugog voli, neka je s drugim ona srećna je, neka je praštam joj sve. Zapevajte, dosta je bilo tuge, sad ona drugog ljubi. Neka je, s drugim ona srećna je, neka je, praštam joj sve, praštam joj sve. We'll be right back.
kraj mene, da su nam isti snovi. Lepo bi bilo da mene ljubiš, al s tobom je čovek novi. Lepo bi bilo da si kraj mene, da su nam isti snovi. Lepo bi bilo da mene ljubiš, al s tobom je čovek novi. Kako da se raduje, we'll be right back.
sam ko me učinio da se meni svete. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. Stope ljubim, a šta će mi ovaj život ako te izgubim. E da, ovih dana se mnogo priča ko će nas predstavljati na Euroviziji, Eurosongu, kako god bilo. Pored mene su Boris i Miloš. Miloše, ti si aranžer pesme koju će Boris, sa kojom će se takmičiti i pokušati da ode na Euroviziju. Tako je, tako je. Dosta smo se potrudili da pesma zaista isprati prvo njegovu emociju, pošto je on autor muzike i teksta. Trudio sam se da osetim sve što on osjeća, to je jako teško i mislim da smo u tome uspeli. Borise, je li ti se pesma onako na prvo svidala kad ste je spakovali? Pa Miloš je uradio sve ono što sam ja zamislio, a nisam rekao. Odnosno, dobio sam sve što mi je bilo u glavi. Znači, on čita tvoje misli. Tako je. E, to je najbitnije. Kada je izbor? Izbor nastupam u prvom polufinalu, znači 3. marta pod rednim brojem 5. Eto, to je 3. mart, redni broj 5. Eto, ako vam se dopadne ova pesma koju ćete sada čuti, glasajte. Hvala lepo. I da čujemo pesmu. Izvoli. Tri sekunde tebe treba mi da vratim sebe sve što sam pustio. Još tri minuta bola fali mi da mane ti vratim, greh sam dopustio. Bio sam onaj drugi, nekom sam sreću krao, a nisam znao, nisam znao. Na laži sve sam pao, da stanem nisam znao, sad sve je stalo, sve sam dao. Svetlom vidim da je moje, dugo si krala mom životu vremena, sad vrati ga. Na laži sve sam pao, da stanem nisam znao, sad sve je stalo, sve sam dao. Srce nije tvoje, pod svetlom vidim da je moje, dugo si krala mom životu vremena. Iz pepela kupim sve delove, da se
pamti ga. Na kompakt disku ovde koji se nalazi kod mene piše: ako želiš da sačuvaš priču punu pesama i nota, boja i trenutaka, moraš da imaš srce. Srce veliko kao svet, da u njega smestiš muziku, široke puteve i raširene ruke. Duge glasne aplauze i bukete cveća, sve scene velike i svetle, moraš da imaš srce veliko kao nad. Jao, bravo. Trostruki CD je u pitanju. Reče mi malo pre gospođa Obrić, kaže, zvali su me iz Jugotona Croatia Records da objave 21, koliko godina se niste čuli drugo? Nismo se čuli 21 godinu i od jedan put telefon. Javim se, dobar dan, dobar dan, ovde bivši Jugoton, sada Croatia Records. Da. Kako ste sva ta pitanja koja se podrazumijevaju, Nado, znate, gospođo Obrić, znate, mi jako želimo da vama izdamo trostruki CD, da li imate nešto protiv toga? Jure, kog naprotiv, hvala Bogu, samo izdajte. I onda su izdali mi taj trostruki CD sa svim mojim, sa 50 mojih pjesama i napravili su mi promociju u Zagrebu. To je i najljepša... U Beogradu. I u Beogradu također, ali da kažem da u Zagrebu je bilo možda moja najljepša noć u karijeri, jer su upriličili večeru u moju čast. Na tu večeru su došli svi ljudi, direktori, urednici i svi koji su radili u to vrijeme kada sam ja 21 godinu bila sa. Da. I imamo još jednu stvar koju moramo da kažemo, pričali bismo mi mnogo, ali moramo da iskoristimo, što se kaže, što je esencijalnije vreme. Zašto je bitan 22. mart u životu gospođe Nade Obrić? 22. mart koji sada dolazi. Da, 22. mart je bitan. Umalo je da te pitam na što misliš. Pa vi ste mi rekli, pa zbog toga pitam. Da, 22. marta, kako sam obaviještena, treba da dobijem nacionalno priznanje. Ja, i naravno, Nado, bravo! Zasluženo. Što sam u statusu istaknutog umjetnika, imam priznanje i za životno djelo i evo sada nacionalno priznanje, to je tačka. A moram da se pohvalim, Vojo, rekla sam ti da mi je to jedno od najdražih priznanja. Dobila sam povelju grada Zvornika, odakle sam ja. Dodijeljene su samo 3 povelje u gradu, do sada jedna je moja. Bravo. Svaka čast. I ja moram samo da kažem, ovako, da nešto privatno iskoristit ću. Pozvao sam Nadu Obrić, ona je rekla: Siniša, bolestan sam, ne idem baš nešto u emisije, ali vas ne mogu odbiti. Došla je tačno i hvala vam lepo. Bravo, nema problema, to je sve tačno. I onda kada smo trebali da se dogovorimo šta je to što će danas da zapivam, Siniša kaže: Nado, ja imam molbu, to je moja pjesma, često zaplačem uz njuh. Ne bi ja pitala zašto, možda i uz ovu drugu, pa ova druga koju ću pjevati će bolje... Oprosti, ljubavi moja, ona balada. Tako je, Siniša je molio. To može da bude i poruka lične prirode. Zaobići ćemo. Nećemo zaobići. Druga pjesma koju ću pjevati zove se Oj, ljubav mi moja prošla. Ej, to je dobro! Pa vi ste Nado, meni sve onako nadovezali. Tereza Kesovija na promociju Zagrebu je rekla jednu tako prelijepu rečenicu za mene. Nada je svojim pjesmama izgovorila svoj život. Tačno tako. Bravo i svaki vam čast. A malo pre dok je Sanja razgovarala sa našim mladim zvezdama Granda, jedna kandidatkinja kaže: idem u medicinsku školu Prokuplje, a Nemanja kaže: to je moja škola. Da, ja sam završio medicinsku. Ti si zapravo medicinski brat. Da. A ta škola, ne ta, ali isto srednja medicinska je i Kaće.
je li tako, Kaća? Jeste, ja sam sestra. Da. Medicinska sestra. Ja sam tehničar. A čekaj da vas pitam, sad kad je bilo sad u ovo vreme korone, jel ste sami sebi možda davali boce ili infuzije ili nešto, ili ste ipak kolege iskusnije zvali? Ja nisam, ne znam Kaća. Kaća, jesi ti iskusnije zvala? Naravno da jesam. Bravo! Neka bodu! E, zaboravili smo, mi to ne radimo, tako da jako odgovoram posao. Da, i svaka čast svim lekarima. Zamislite kad bi mi lečili, kad bi ja i Katarina lečili nekom. Zašto da ne? Vi lečite dušu. Mi možemo da lečimo pesmu. E, pa lečite dušu. Mi lečimo pesmom. Jer ti znaš da ti si lek za moju dušu? Da, da. Kako ne? Kako ide? Ti si lek za moju dušu. Pomozi joj. Na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Nemojte ovako nespremne da nas hvatate. Da, hvatate nas nekako. Zašto? Pa vi ste sjajni. Zvezde Grande su uvek spremne. Uvek spremne, bravo. Da. To je samo zbog Nade Obrić, ja verujem. Tako je. A jeste vi raspoloženi da mi pevamo? Vesna, ali pre pevanja, ja moram da kažem samo, šta je isto profesionalizam nekih mladih ljudi? Krle, gledamo u tebe. Evo, slušamo Nadu Obrić i sve to što je Voja pričao, ali ona je devojka koja je pre 3 nedelje, kao što sam rekao, izvršila jednu veliku, veliku i ozbiljnu operaciju. Moram da kažem da je ona sada sva ispod u zavojima. Snimila je pre 3 dana novu pesmu i takva sa puno bola koja je ovde sad u njenom telu, otpevaće vam premijerno novu pesmu. A kako se zove, ko je radio, kod koga si otišla, šta je to bilo? Pa sasvim slučajno se sve to desilo, onako sjedim u stanu i razmišljam šta da radim. A pjesma je već bila ponuđena meni i u tom momentu sam odlučila da pozovem te iste ljude, Miloša Marića koji je radio muziku i aranžman i Aleksandra Ilića koji je radio tekst. I rekla sam im, ja dolazim u subotu da snimim pjesmu. I oni mi kažu kao, da demo otpjevaš ili da snimiš pjesmu. I onda odlučim da pozovem Sinišu i da ga pitam da li je uopšte izvodljivo da ja snimim pjesmu u roku od 2 dana i da se ta ista pjesma premijerno otpjeva u specijalu. I on kaže da je to fantastična ideja. Fantastična. I ja sam onda tu dobila još veća krila i rekla sam, ja dolazim u subotu da pjevam i mene više ništa ne interesuje. Tako, a sam iskreno. Zvezda Granda, sve je moguće. Da, sve, kada su Zvezde Granda i Grand produkcija, sve je moguće i samo iskreno. Jer boli trenutno? Trenutno malo mi je nezgodno dok sjedim, ali kad sam tu među vama sve je lakše. Idemo, premijera i onda idemo dalje splet. Kaća, pa Nada Obrić, Nemanja i tako dalje. Izvoli.
budim, da sve ovo prespavam, to mi reci da ne ludim. A ti ko stranca gledaš me, u daku kažeš zdravo, pogled ti hladan kao. Sve je stalo, u jedno zdravo nisam te probudila, moje mnogo, tebi uvijek malo, prerano izgubila, kako ću sama, još si živa rana, još nemir si u grudima, što ne prolazi, u dva tre postao. Lažem ljude da mogu biti.
okrenula poznati broj. Nisam imala namjeru uneti nemir u život tvoj. Ruka je nesvjesno sama okrenula poznati broj. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Nemoj pogrešno shvatiti, zaista nisam željela to. Sjeti se ne tako davno, dijelili smo dobro i zlo. Nemoj pogrešno shvatiti, zaista nisam željela to. Sjeti se ne tako davno, dijelili smo dobro i zlo. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Da li je istina, vremenom kažu, prolazi sve, uzalud utjehu tražim, zaboraviti ne mogu, ne. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Oprosti ljubavi moja, znam da je kasno za nas. Oprosti, samo sam htjela još jednom da čujem ti glas. Se kažu stajeće ovacije. Da. Ne, hvala, hvala vama, Nado. 51 godina, nije malo, mislim, što se kaže, rada, radnog staža, 51 godina. Toliko ja imam život. 51 godina radnog staža. Ali bila je situacija... 71. godine sam snimila. 71. sam godine snimila. Ja učio kosu crtu i gramatike. A to je bilo meni u čast, ja sam se tad rodila. Onda se rodila. Bilo veliko slavlje dole. Želim naravno svim ovim mladim ljudima, mladim pjevačima, prije svega da u zdravlju i veselju dožive moje godine, a onda da posle 50 godina radnog staža ovako kolege pjevaju. Divno. Bravo, Nado. Bravo.
Sjajna pesma, emotivna, za sve vas koji volite ili ste emotivno rastrojeni. Moram da kažem zbog Siniše. Specijalno za Sinišu. Da, pjesma je bila specijalno za Sinišu po njegovoj želji, a kaže jedan čovjek u komentaru: ej ljudi, ovu pjesmu kad oslušate pravo, ajte na kardiologiju. Jeste. Emotivna, vi pažljivo slušajte, pa ko se pronađe, pronašao se. Tako je. Tako je. Nemanja, i ti si predstavio kao i Krstinja. Krstinja, sjajna pesma, bravo. Hvala puno. Takođe, ja sam taj molski tip. Ovo je premijerno kod volim, vas. Da, premijerno, svetska premijera, volim te balade, pa evo red je da i ti kažeš nešto o svojoj pesmi. Zoran Milinčić je radio tekst i melodiju, Pagi Toni radio aranžman. Evo, ovom prilikom bih želeo da se zahvalim, pošto nisam imao prilike do sada, celom svom orkestru koji je bio tog dana prisutan u restoranu Ustanak. I eto, snimili smo jednu, ja se nadam, lepu pesmu, nešto u mom maniru. I u mom. I u tvom, da. I da se zahvališ mom Zemunu što ti je dao lepe kadrove. Da, da. Prelepo je bilo, samo bilo prehladno. Tog jutra je, pa i mom Zemunu, tog jutra je padao sneg. I mene reditelj spota zove i kaže: moramo da odložimo snimanje zato što pada sneg. Ja kažem: druže, pa ovi plaćaju veštački sneg da im pada, a ti hoćeš da odložiš. Pa kaže: minus 15, ja nema veze, idemo. I onda smo snimili, da malo promrzo sam. I da se zahvalim prijateljima iz Viteza, Nik D.O. i Azura Plast iz Beograda. Bravo. Hvala lepo. Evo, Kaća je odreagovala na vojim komentar. Moj Zemun, ona je odmah odreagovala. U našem Zemunu, to je naš Zemun. Kaći živiš u Zemunu. Moje prebivalište u Zemunu. I tvoje prebivalište, da. Pa nema, Zemunci su nas okružili, okupili, uvek je to tako. Evo, Kaća, možemo da vidimo što se tiče Instagram profila i svih tvojih stvari, onako što je vezano za medije, da si ti to zaista negde presekla i podigla na neki viši nivo. Nego šta? Jesi ti jedno jutro se probudila i rekla: ja želim da budem neka druga Kaća? Ljudi primećuju nešto da se desilo. Pozitivno, dobro, drugačije. Zaljubila se čoveč. A mislim da se velike stvari nikada ne dese preko noći. Tako je. Da, ne mogu ja sad da se probudim i da kažem da sad ću da promenim te neke velike stvari, da se ponašam drugačije, da razmišljam drugačije. Jednostavno, sve se to gradi. I sve se to menja, ali postepeno. Postepeno? Pa... da, postepeno. E, ja sam u jednoj emisiji tebi rekao da imaš drugačije oči, a onda su se ljudi nadovezali i rekli su da imaš oči kao vanzemaljac. Da, mi smo napravili tu emisiju koja je bila baš šašava. Predpredav čuveni. Da, gde je Siniša ubacivo neke vanzemaljce i leteće tanjire koji se spuštaju tako iznad mene, i emisija je bila fantastična. A vanzemaljac pravi je muškarac. Jel se dogodio taj vanzemaljac više? Je nešto se promenilo u tom privatnom životu ili samo ćutiš? Pa, da, to drugo. To drugo? To drugo. Znači, dragi gledalci, Kaća je zaljubljena! Pa, znaš kako se kaže? Ćutanje je znak odobravanja. E, pa to. E, sad moram da pitam Krstinju. Krstinja, godinu dana kasnije prošlo je takmičenje, sve se završilo, vidiš svoje mlade kolege, sad si prišla svima da se javiš i svojoj koleginici iz Crne Gore. I... šta kažu ljudi kad te sretu na ulici? Gde si, Krstinja, nedostaješ nam, kad će pesma? Da, to su generalno pitanja koja sam uvijek dobijala. Čak me jedno vrijeme baš bilo blam nekako da kažem kada na Instagramu, eto, na društvenoj mreži, kliknem to nešto, postavi mi pitanje, i svako drugo pitanje je bilo: pa kad će pjesma, pa kad će pjesma? Ja onda negdje sebe tješim: pa bit će posle operacije, bit će posle operacije, pa daj da sačekamo da to sve bude kako treba. I stvarno više nisam mogla da odugovlačim, jednostavno htjela sam da se to sve sad desi, iako je bilo neplanski, ali smatram da su te stvari možda na kraju i najbolje. Tako da, jako mi je drago što sam ovdje na ovoj istoj sceni, i prošle godine mislim da sam Voji čak rekla kad smo bili u onim foteljama tamo da lijepo je što sam tu kao takmičar, ali je mnogo ljepše kad sam ovdje. Tako je. Sve brige su prebrinute, tako da ovdje je mnogo ljepše. Da, ja bih te samo pitala za odabir ove pesme. Da li si se s nekim konsultovala? Možda mnoge zanima, da li si pitala Mariju Šerifu za njeno mišljenje pre nego što si je otpevala, ušla u studio, ili možda od neke druge osobe, čije ti mišljenje znači?
Pa ja sam nekako htjela da, obzirom da sam prethodne pjesme slala svima i negdje su mi se mišljenja, nisu se podudarala i onda sam negdje ja bila u dilemi da li je to prava stvar ili ne. I ovaj put sam odlučila da samo ja budem ta koja će dati taj neki konačan sud i čak niko ni ne zna da sam ja snimila pjesmu. Danas su svi čuli, tako je. I očekujem eto, da svi budu iskreni pri mišljenju. Meni se pjesma jako dopala na prvo slušanje. Negdje opisuje svaku ženu koja je nekad patila, nije znala zašto je bila ostavljena, tako da, ajde da kažem da to je neka vječita tema svih žena i nešto tako sam to htjela da, eto, da predstavim. Da, ljubav i sada i ljubav u doba snimanja Nade Obrićeva, ako čujemo vaš tekst. Sve su to bile lepe ljubavne pesme, ljubavne teme koje su aktuelne u bilo koje vreme. Hvala Vojo, tu si kao i uvijek. Ljubav je ljubav, ljubav postoji od kada postoji i čovjek i bit će dok postoji ljudi i dok postoji čovjek. Bravo. I to je divno. Veći te inspiracija. Želim svakom da doživi ljubav, tačno, da ti leptirići uđu iz oči u stomak, a da ne izlaze kroz nos. Tako je. E sad, pošto emisiju polako privodimo kraju, ja bih nekako više voljela da naši gledalci uživaju u njihovim pesmama nego u priči. Pa bih ja umjesto odjave sa vama i nekog posebnog pozdravljanja, uvek ste nam dobrodošli, poželjela da vi lepo nama sad ponovo zapevate, ukoliko imate nešto da dodate. Ali ja imam da dodam, da čujemo. Ajde, podeli ti poklone. Možda neko želi da izreklamira na neko svoje gostovanje. Slušajte novu pesmu Krstinje i Nemanje, ali nikako ne zapostavljajte Kaću i Nadu. Jako je važno da imate kvalitet i u životu i u kolima dok slušate radio, na primjer. Da, evo i Kaća je najavila novu pesmu. Ja verujem da će premijera biti baš ovde. Da li se slažeš, evo, kao i Krstinja? Da, premijerno svi zajedno čujemo tvoju pesmu. Da, naravno, s obzirom da je vaša emisija najgledanija, ja bih jako voljela kada... Dajte to za najgledanija! Da se ne lažemo! I što je najvažnije, ide sve i svako se čuje i razume. Tako je, i što sam htjela da kažem... I ne držimo laptop u emisiji da nam se vidi šer. Gosti se u vašoj emisiji osjećaju prijatno. Vi ste jako gostoprimljivi, jako ste ljubazni, tako da, eto, ja se nadam da će moja sljedeća pesma definitivno, da će premijera definitivno biti. Ajde, spremamo, dobrodošla. Dobrodošli ste nam svi, a sada bih zamolila naše kolege iz režije da puste muziku i da mi svi zajedno uživamo. Da. I ovu noć, moji drugovi, pesmom i vinom mi dušu opite. I ovu zoru dočekaću ja sa vama što me bratom zovete. Godinama snove delimo, naša se pesma uvek pevala. Lepe žene uvek bile, da nam naša srca smire, svaka jedan deo uzela. Ali snage tu još ima, još nam kuca u grudima, srce pravih starih boema. Zato čaše podignimo svi, u ime zdravlja, u ime ljubavi. Za sve one srećne dane i za noći ispijane i za mladost koja prolazi. I još litar da se popije, da nam jutro nadu daruje, da ostane trag u vremenu, da nas pamte da se sećaju, da nas pamte da se sećaju. Danas pamte da se sećaju.
se stidi, suze kad mi vidi, jer svaka tvoje ime odaje. Gori, gori sve, gori, gori sve, gori još pod mojom kožom. Svaki dodir tvoj igra u sana, gori poslednje zbogom. Gori, gori sve, gori, gori sve, on to ne gasi ni malo. Posle tvoga zla život da mi da, ne bi ni u kap stalo. Goru luđu, još mi samo mane poznaje. Pa se sebe stidi, suze kad mi vidi, jer svaka tvoje ime odaje. Gori, gori sve, gori, gori sve, gori još pod mojom kožom. Svaki dodir tvoj igra u sana, gori poslednje zbogom. Gori, gori sve, gori, gori sve, on to ne gasi. Pratite finale Zvezde Granda 2019-2021. godine. Krajnje vreme da korona sezonu privedemo kraju. Da li ću pobijediti, ne znam, a vi svakako glasite za mene. Jedan levo, desno dva, jedan napred, nazad sad. Pokret, jemo ruke gore, osmeh na lice i mešajte kukovima. Jedan lijevo, desno dva, jedan napred, nazad sad i mješaj. A naročito vi iz sledećih gradova: Paris, London, Lisabon, Kijev, Moskva, Praga, Rom, Kopenhagen, Bukurešt, Crazy Summer Dance, Berlin, Madrid, Amsterdam, Essen, Stambul, Liechtenstein, Istanbul and Budapest, Ludi leki ples, Crazy Summer Dance. Stop! Ora bomba no bottom bay, and then very pump, very very pump, very very pump, very very pump, very pump in Bombay, very pump in Bombay, and very pump, very very pump in Bombay, very pump in Bombay, very pump in Bombay. Se lo che c'è un si me ne coletto, e poco sciao da me zapotis, zar ti stvarno misliš da ćeš sludi. Copenhagen, Bukurešt, Crazy Summer Dance, Berlin, Madrid, Amsterdam, Essen, Stadion, Liechtenstein, Istanbul and Budapest, Ludi leti ples, Crazy Summer Dance. Jedan levo, desno dva, jedan napred, nazad sad i stop! Ali vreme je ograničeno. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji. Prihvatamo vaše sugestije, stavove i želje koliko je gotovo u mogućnosti i ispunjavamo ih nedeljom od 1 do 4. Slušajte, ovo troje što su sedeli, a ja plesao, opraštam im. Ja se zahvaljujem Alux centru i doktorki Jani i njenoj fantastičnoj ordinaciji. Ja sam sigurna da ste uživali sa nama i nadam se da će tako biti i sledeće nedelje. Naravno, odlična energija kao i svake nedelje. I za sam kraj, evo, da se i ja zahvalim mojim prijateljima Fashion and Friendsu, kao i našim ostalim prijateljima, pa možemo redom. Vitalisa Venogel, koji rešava probleme za
proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve, kao i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge biće lepe, lake i negovane. Tu su i goji sokovi 100% prirodni, bez aditiva i dodatih šećera. Napravljeni su od domaćeg voća poput jabuke, breskve, maline i višnje uz goji bobice. Budi prirodan, budi srećan, goji. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatno, svako dobro vam želim. Doviđenja. Prijatno, svako dobro.